Belvedere. Belve, belve, prins Belvedere. Belve, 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 prins Belvedere. Belve, belve, prins Belvedere. Belve, belvedere. Gazda Paja, koji 8 godina nije nastupao u glavnom gradu Crne Gore, i sranga bilo zbog toga. Eto me, najzad, došao sam u isto mjesto gde sam odakle sam i otišao. Vi ste Stefan Brown, tu sam opet da napravimo neku ono ludoriju. Zašto te nije bilo ovoliko dugo? Pa... Nemoj te plati ili šta? Ne, mislim da Podgorici ono nedostaje jedan ono ozbiljan klub, yes, gde bi mogli svi sa scene da prođemo jedan onako, i možda mi ti kao moderni, da kažemo, zabavnjaci. Jeste, stvarno, to si upravo. I stvarno, Podgorica treba da radi na tome da otvori jedan klub gdje će da dolaze svi ti MC-evi, reperi, treperi. Što ne, DJ-evi, da se možda napravi neka, pokrene neka scenica i možda dobiju inspiraciju i neki ljudi odavde, neke nove generacije da počnu da se bave tim. Jer zapravo, zadnjih 3-4 godine uopšte nije naivno. Ja kad sam kretao, to je baš bilo teško, ono, a sad ima toliko mogućnosti, to je toliko popularno i baš mi drago, ono. Što sam možda i jedan od pionira tu kao, a mislim, ko nisam ja, ali ono. Jeste, i meni je stvarno drago da si tu, zato što je ovo naša prva saradnja. Ja sam radila sa mnogim i nikada nisam sa tobom, a baš te cijenim i poštujem. Hvala ti. Zato što si jedinstven u onom što radiš. Stvarno, to je se tako. I što ima novo kod tebe? Nekako, moj utisak je da si se povukao sa muzičke scene. Malo si se nešto tajio, biće da spremaš nešto. Ja sam malo spavao kao medved u zimskom snu, ali izlazi gazda je jači nego Mile Kitić. Respekt za Mileta. Pa znaš šta, mnogo sam radio sad, spremio sam dosta pesama, nego onako proračunavam šta mi najviše leži, najmi najviše odgovara, ono kao kako ću najbolje da se osjećam. I na kraju to je ispala neka pesma koju sam uradio baš nekako brzo i laganica. Posle toga ide duet jedan. Sad, ne znam da li ovo bude premijerno, ali pošto baš si mi dala tako dobar vibe i reči i sve, uradio sam stvar s Bibom i THC-om. Da, i ono, ba da širis ha, razumeš, baš je ono, da, ludilo. Znači, i imam neku, dve, tri solo pesme, imam s jednom pevačicom, ajde, ne otkrivam baš sve, i to će sve da izađe do kraja maja. I stvarno si nam nedostajao. Moram da ti kažem. Biće baš dobro, dobra energija i dobre su pesme i na novom sam kanalu, sada Gazda Paja. Bravo. Official, to je kao nešto što sam krenuo sad da isfuram skroz, brate, sledećih godina dana. I ima još jedan duet, ali vidjet ćete sve do kraja meseca. Znači, vrijedan si i to moram da pohvalim. Upravo se montira taj neki visual što sam uradio sa Seksijem iz Crnog Ceraka, ono, pozdrav za njega isto. I za ovaj burazir što sam pomenuo, tako da ono, baš dosta materijala, vrati. To će sve da izađe, razumiješ, ono... Ište biti album? Pa na kraju krajeva, ono, da, imam još jedan duet, brate, sa jednim zanimljivim likovima, ali neću sad, to baš ne smem da otkrijem. Ali, da, pa, znaš šta, nisam ja puno, jesam u stvari radio. Kako nisi, jesi? Pa da, imam i solo stvari, imam svašta nešto. Mislim, i dosta žanrova sam uradio. Pazi, ozbiljne zvijezde su ti poklonile poverenje, i to nije mala stvar. A ništa strašno, bret, jer ono, svako ima malog boga u sebi. E, sjajna ti energija, moram da kažem to, i baš ti hvala na tome. Dugo nisam osjetila ovako pozitivnu energiju. Da, još sam malo onako... Prehlađen. Ne, priuspavan. Priuspavan. Da, to je kad nisi uspavan... Gazda Paja, probudi se, nisi dugo dolazio ovdje. Sad ćemo, ide. To smo mi da te malo razdramamo, svakako ćemo doći da pratimo i tvoj nastup. Znači, spremaš dosta noviteta i ovo ljeto je tvoje. Jesi spreman za budvu? Ma da, da, 100%. Jedva čekam, ono, da izbacim ovo sad što sam spremao, baš mi je zezanje. Pozitivno je i opičeno je i baš Gazda Paja, ono, najzad. Evo, ajde da prokomentarišemo album Džali Bube, si preslušao, se sviđa? Pa da, oni su, ono, kako se kaže, head of the game, ono, već dugo, ono, godina. Volim kada izvođači isto ubace nešto, ono, žanrovski, vrate, možda urade nešto novo, to nisam primetio na ovom albumu, ali, vrate, ono, održavaju taj standard već godinama i stvarno... I to je stvarno teško. I to je, vrate, ono, Sizifov posao. I posle svog tog vremena da opet, ono, odrade, daju domaći, razumiješ, svim tim nekim novim likovima što su došli, to je stvarno, ono, da respektujete. I mi voli neka sarađaš sa njima, bilo bi baš interesantno. Napravo, mi smo uradili pesmu 2016.
ali se nešto izjelovilo i Buba ima neke probleme i onda, i nešto se onda izdešavalo ono, sa njima i sa mnom i ništa, nismo izbacili, ali što ne, brate, ja gotivim, brate, sve što je u tom, brate, rap fazonu. Sve, brate, ja sam ono, stvarno i sve znam sa scene ljude i svi me znaju i... I ništa me drugo ne zanima, brate, to je moj život, brate. I potpuno si otvoren za sve saradnje. Što ne, pa, brate, to je muzika, ono, brate. Ako je dobar vibe, dobra poruka, energija, brate, šta, ono... Ono... Ćemo, ja i ti da uradimo, dobro. Ako gledaš, si tako flegmatičan i ti su suštini jako dobro zezaš na ovoj show biznis sceni. Da, ali na bini sam, brate, mogu... Mačka. Yes. Mačka. Yes. Crazy Kali znam je sa ekrana. Tegova ne bude glamurama. Ovo pristaje mi dama. Nije to ljubav ako je bez mana. Moje ljubavni rapali na tvojom telu ostavljaju trak. Ti znaš što me pali. Kad si grad, kad si girl, kad si mlad. S tobom nije mi sve jedno. Imaš pogled kao manijak. Svitljiva će nas očigledno. A budi hejder moći Duje s Jelenom Karleušom, da. To je odjeknulo i prošlo je stvarno sjajno, imali ste zapažen nastup i pričalo se da ste u lošim pa dobrim odnosima. Ajde da podvučemo crtu i da vidimo šta je stvarno zapravo istina. Pa, znaš šta, iz fazona, ja sam mnogo ozbiljno neozbiljno lik. Znači, ozbiljno na materijal i meso dajem, brate, da se napravi dobar roštilj, ali, brate, ako ga ne ispečeš dobro, znači, aha, ne može ni meso znaš, tako da neki vole medium rare, neki rare. Tako da, ono, znaš, svako ima svoj ukus, brate. A moj ukus je onako nikad završen, brate. Uvijek može se unapredi. I zato volim da isprobavam razne žanrove i to me košta, razumeš? Dosta. Ali kada, brate, dođem do pravog sosa, brate, razumeš? Koji se dosta kuva, razumeš? Onda to bude, razumeš, Diesel, Auslander, Čke, razumeš, to bude timeless shit, brate. Ali nekako mi, da, nisi mi dao konkretan odgovor, kakvi ste vi sada odnosima? Pa... Šta se tu desilo zapravo? Jeste okej, okay, ili ćete se razživati dalje, ili? Pa, šta ti kažem, pojma, znaš, ja sam imao neke tekstove tu za nju, mi smo uradili neku saradnju na tom novom albumu, ali onda su oni rešili da uzmu te tekstove i da prebace druge aranžmane, razumeš, i druge, melodije i tempo, razumiješ, i to na kraju, to što sam ja pisao nisam radio, da. Pa nije mi se i dopalo, nego sam bio onako iznenađen, brate, znaš. I nemam neki poseban komentar, brate, zato što zapravo, brate, ja razmišljam kad bi ja radio i unajmio tekstopisca, brate, ja bi isto uradio neki svoj gas, razumiješ. Šta pa, ja sam tebi unajmio i razumiješ, brate, unajmio sam te, ishononarisao sam te i šta sad, brate, znaš, ne možeš... Da, to je malo i zaboli to. Pa ne, zapravo, sad kad sam razmišljao i sad, znaš, ja nisam uopšte ni razmišljao o tome, ono, razmišljao sam prvih 20 sekundi dok sam slušao, posle sam radio neke svoje stvari, i onda sam, brate, skapirao da, brate, ono, znaš, sad kad smo počeli pričati, nikad nisam otvarao tu temu, i sad kad, ono, razmislim, znaš, ono, pa da, ti si, znaš, ja sam unajmio aranžera i mogu mu kažem, promeni 10 puta taj aranžman, i ja unajmio sam tekstopisca, promeni 10 puta tekst, razumeš, nego je fora što, brate, taj, lično moje mišljenje, taj prvobitni, brate, ono, aranžman i tekst, smo bili ludilo, razumiješ. I to je samo moje mišljenje, razumiješ. Dobro, ti imaš pravo na tvoje mišljenje i to je potpuno legitimno i to je skroz okej. I nekako, ono što je meni najvažnije i što želim da naši gledalci čuju, jeste li vi okej sad, ili to... A pitaj nju. Dobro, pitat ću je svakako, mi smo radili intervju jednom, uskoro nam dolazi u Podgorici, pitat ću je stvarno ovdje. Pitaj je, brate. I bi volio da napravite još neki duet. Lajk je, ajde se ne lažemo. Mnogo je dobro prošla pesma. Znaš šta, brate, ja sam iz fazona, brate, sad u sledećem periodu, ono, nemojte me zovete za duet ako mi ne date, brate, ako mi ne padnete u ruke. Znači, ja ću vas uhvatiti, verujte mi, brate. Ali nemojte da se ja bacam u vaše ruke. Znači, vjerujte mi. Ja ne, vjerujte mi, znači, nemojte da se bacam ja više u vaše ruke, brate, molim. A celi život radimo za evre, daj mi na ler, vratit ću ti te evre. Ne pitaj čale što sam postao u slender, školovo za doktora, a radim kao kelner. A celi život radimo za evre, daj mi na ler, vratit ću ti te evre. Ne pitaj čale što sam postao u slender, školovo za doktora, a radim kao kelner.
ponosna najviše u svojoj karijeri, iskreno. Napravio si bum, odjednom, sve nekako... Gazda bio, gazda ostao. Isti sam lik i kad sam bio najpopularniji, kad sam najnepopularniji... Niste popularnosti? Ma, veruj mi, ne bih uopšte voleo da budem ono nešto mega preuspešan, vrati, u tome, zato što taj model uspeha danas mi se ne sviđa uopšte. Jer, pa kad pogledam, tu je trešina žešća danas, brate, sve u nekom prenaglašenom, brate, materijalnom gasu, koji je totalno, brate, prazan ko burek, znaš. A, dobro, okej, napraviti, brate, biznis, napraviti lovo, sve to, brate, ali... Čini mi se da je 99% stvari samo to, što ja znam, možda je uvijek bilo, brate, nemam pojma, ali tako nešto, mislim, brate, sad kad vratim unazad, brate, znaš, imao si ono... Dosta, ono što se tiče moje muzike i tog nekog žanra, brate, i gruva i ono, lupa mi, ne znam, Sindikat i ono, čekaj, stani, Sars je pevao, brate, pevali su bendovi razni, brate, razne stvari o raznim temama, brate, sad, a ja uvek pomenjam to intervju i ono, postavim baš gleda, dosadni matorac, brate, ali ne mora ni to, ne mora ni to. Ali, brate, znaš ti šta se dešava na Balkanu, koliko, brate, ljubavi, brate, ono, razumeš, ono, muško-ženskih odnosa i tema, naprimjer, jedna majka kad je pevao, ono, brate, Almiri, ona, brate, ona ludačka pesma, pa onda, brate, to je sija se... Da, sećaš to ko je ludilo, razumiješ? Mislim, to je sije se stvari, brete, ono, naš koliko... Zašto se više takve pjesme ne pravi, iskreno? Jer mora svaki put da budu kola, avioni, kamioni, seks, droga, alkohol. Dobro je to, dobro je to. A nije dobro to, ali mora svaki put. A mora jedna pjesma, dve, tri, ali ne mora sve. I mene to stvara, ne znam, da pa mi šta će da se desi i uredi, i onda, ono, da, pa da, znam, da. I svi spotovi su avioni, kamioni. I nekako mi je, brate, ono, znaš, dosadno mi je, brate, i nemam nikakav, brate, ono, pozitivne konkurencije sad nešto, znaš, uopšte mi nije, brate, nije mi... Okej, kao već sviđeno je to. Pa nije mi, znaš, nije mi, znaš, ne trzam se, brate, nije mi cim da sad ja nešto bolje uredim, nego mi to, mislim, to je dobro za to, ali i za mene nije, brate, zato što sam se naslušao i prijatelju, uradio sam stvarno, ono, brda žanrova i sve, i sad kao, ne znam kako će zvuči, možda bi nadmjerno ovo, ali zapravo, brate, znaš, koliko je teško napisati, zapravo, u stvari, sad kad razmislim, komercijalan, angažovan tekst, to još koje je ludilo, brate, napraviti sad, danas. I da ti uspe, to je teško, znaš. A da opet to što ima smisla. Ali, znaš šta isto, brate, znaš, ono, uopšte nije poenta da sam ja u pravu, brate, to je samo neko moje viđenje, a zapravo, znaš, ono, možda se treba da adaptirati na to i uraditi neku fuziju i crossover. Ali ne mogu više pričati o sceni, ono... Ne, hoću da prokomentarišem, evo, pojavio se taj neki Desingerica koji ima neki čudan performans na svojim nastupima, okej, ja to mogu da poštujem, mogu da ne poštujem, to je moje pravo, ali, kao, da li smo danas potpuno, da li je muzika izgubila granice, da li danas sve što je gluplje je popularnije ili... Vidi, i ti kad si pravio muziku, to je imalo granicu. Pa nije, brate, ja kad sam se pojavio su me gledali, brate, kao čudaka i hejtovali me. Čke je beogradski, ali opet i to ima nešto, ima neki catch. Ali ovo je stvarno, misliš, šta patikom po glavi, šta? Dobro, ali to je tvoje lični doživlje toga, jer možda imaš ono... Možda si mi ograničena i to je okej. Pa ne, možda smo matorijeti. Ne, ja, meni se zapravo sviđa Despićeva energija i vibe. I mislim da je ludilo showman i baš mi je drago što se pojavio neko da objasni da, brate, scenski nastup može da ide do granica nenormale, brate, i da to postane totalni fijasko. Da bi ti ću da svoju djecu pustio na takav nastup? Šta, pa ko je mene pustio na prti BG, brate, kad su se skidali ortaci tamo i jeli sarme sa bad copijem, šta? I to je bilo nenormalno, neki način, ja sam imao hardcore band, pa smo skakali u publiku, isto smo se skidali goli tamo, ko zna šta smo radili. Če bi to okej? Svaka generacija ima svoje heroje i svako vreme ima svoje... Da se zapitam onda kakvi su naši heroje. Iskreno, moji heroji su bili Čola i Brena i mnogi... A dobro, mogu da budu i antiheroji, brate, znaš. Mislim, brate, ja sam uvek iz fazona, ono... Kako ti kažem, nije on došao tu bez razloga. Došao je zato što je vreme ga dovelo tu, razumiješ. Nije on klinac, dečko, razumiješ. Niti, brate, nije... Znaš, ono, tako je vreme, brate, znaš, uopšte ne treba da se krivi on ili nešto, kao on, nešto da... Možda je to negutantno, brate, ali to je nekako... Ja ne vidim, kako ti kažem, ništa, brate, zločesto tu, ja samo vidim jedan funk, brate, koji je otišao, brate, u neku, ono, u neko ludilo, u neku, razumeš, lucidnost, brate, njegovu, on je kao ličnost, brate, opičen, i on je sad to uspeo da se izrazi na taj svoj način. I, brate, znaš, pustiti čovjeka da radi to, brate, jer je ono zapravo, ljudi koji prati to, možda... Evo, pasti karta za njega u jednom klubu je bila 20 eura
I onda je karta za Prijevićku bila 15 eura. Eto, viš koje ludilo, vrate. Da, da, pa da, i to što, i to što kažeš. Mnogo sam sad ja isfilozofirao oko toga, ali zapravo ono, ukratko rečeno, znači ono, ako montirate, on mi je meni vrhunski showman, brate, i kao ličnost mi je, brate, lud, a što se tiče muzike, možda jeste nekome hardcore, ali to sada, kad se ja vratim u svoje vreme, isto je to, brate, starim generacijama, to što sam ja slušao bilo hardcore i možda kad se vrate generacije unazad koji su slušali, brate, ne znam, ono, neki tvrđi rep, to je bilo, ili Aco Luka sam je bilo hardcore. Dobro. Tako ja ne bih rekla, ne bih poređivala to, ali okej. Okay. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Cvrči ceo kraj, sve devojke polude kada dođe mesec maj. U gradu blame high, od ručine umreću ribu. Podsećaš me na moju buduću. Pozvao me gru da bacim o groove. Ja reko nema fike, bit će vrelo kao Kuwait. Pada mrak pa izlazim iz kuće. Na žurci je riba ko da bano sam u ušće. Yeah, svarno prepunje kluba. Kako ne bi kada gru vrti gotivan od school. Slušamo staro, nosimo novije. Ispeglana košulja ko vokal od Nikolije. Sarađivo si sa gruom? Da. Ja volim to da i želim to da spomenem. Kako ti je usjećena ostala ta saradnja? Pa vrhunska i zapravo ovde, jedan od prvih, da, na prvih od nastupa smo imali ovde, ono, mislim, s njim zajedno i pravili smo nenormalne žurke, brate, i to je jedan lik koji obožava muziku, ono, viš, to fali. To ljudi fali. Su, da, ljudi su izgubili taj odnos sa muzikom, i oni misle da ga imaju zapravo, brate, stavljaju neki glupi interes pre svega. Neću o tome pričam, nego kako je on to u stvari negovao i kako je on ostao dosledan ono, godinama posle, razumeš? Jer zapravo ti kad se baviš ono, hip-hopom, ti dođeš do nekog prime time-a i nekog ono, vrhunca gde ti ono, moraš da razmišljaš i on je to odlično spakovao u DJ karijeru. I tim ekstremnim sportom, mislim, on sve što radio je bio rap, znaš, ono, on sve što radio je bilo hip-hop i ono, baš retko ko da je ostao toliko dosledan, da je iskulirao sve ostale stvari i ono, baš ispekt drugo, brate, baš mi je ostao ono, znaš šta je najluđe, što sam ja, ono, jedna od prvih kaseta je bila Gru, razumiješ? I ja sam, brate, kad sam bio klinac, nosio tu jaknu, razumiješ, ono, debelu, brate, ko što je on furu u spotovima. I bilo ono, brate, 30 stepeni, ja furam to, zato što mi se to sviđa fazon. I ta pesma, bit ću tu, to sam znao od A do Š, i onda 20 godina posle, ja s njim snimam duet, znaš koja je to čast? Au, brate, koliko je to ludo, da, znaš, to ono, to je baš ono... I nedostaje nam takvi izviđači, takve pjesme, zdravi tekstovi, zdrave rap pjesme. Hoću da mi prokomentarišeš i zanima me tvoje mišljenje o našoj rap sceni, kada je Crna Gora u pitanju. Ne znam da li si čuo za Randoma, repera, ne znam da li si čuo za Husi momke, Husi klapu. Ja sam Random je freestyle MC koji je ono godinama već... Ono, ja sam to gledao, meni je to, brate, ultra ono, zanimljivo i baš kidam ovak, brate. I Husi, naravno, mi se znamo, brate, to su ono pretalentovani momci koji isto već godinama, brate, slušao sam i zadnji album, ono, brate, Ludnica, ono, drže tu priču, ono, skroz do kraja. I ono, kad je najteže, ne odustaju, znaš, ono, ne koketiraju s nekim zvukom, to, znaš, ja sam odustao odmah od toga jer sam bio iz sezona, brate, ne mogu da se skrasim sa jednim stilom i žanrom, brate, ja sam teo sve da probam, brate, majka mi sve sam žive, ono, žanrove yes. Probao, da, i brate, i dalje ću. Držiš komercijale, iskreno. Pa ne, a meni je sve ono, ekstra, razumeš? Znači, ja mogu i da repujem, ono, znači, mogu sad ti bacim tekst, stvarno, brate, rep, ono... Znaš, da stvarno ljudi kažu, kao ne zezaj, on repuje, znaš, da ne psujem. Ali imaju ljudi koji imaju predrasud od tebi? Pa naravno da imaju, brate. Ma vidi ga ovaj, što ali sam... Ali koji čiša, kada ne psujem. Ti nikad nisu pogađali te negativne komentare? A šta ti kažem, brate, nisam ja nikad imao, brate, pravi hejtere. Znači, ti što su bili hejteri su postali fanovi, brate. I, da? Da, i sad, brate, bukvalno, ono, ne, znaš, ono, nisam ni interesantan, jer, brate, ljudima, ono, treba hejte da bi bili kao. A i ti si flegmatična osoba, stvarno, to ti je najjača osobina kad se baviš ovim poslom. Pa nije, brate, baš, nije, baš treba da budiš... Šta te zaboljala, ovo iskreno? Da baš treba da budiš ekscentrik. Kako si ga se iznerviraš? Lud, brate, ko znam, da. Ali treba baš dosta da ti... A ne poznajte me dobro, foliram se 20 godina. Ajde, nemoj tako da pričaš. Sarađivao si sa brojnim poznatim ličnostima ili ostao neko da ti je želja da radiš sa njim? Jeste Mile Kitić, brate. Pismo. Stvarno, evo Mile Kitić, ako gleda ovo, molim te da...
Boys iznad grada. Kako bi te izgledalo, majke? Šalim se, pa... Znaš kako? Znaš šta bi bilo ludo? Da se spojim tako s nekim nevjerovatnim tipom, lupom, kao što je Mili ili ne znam sad, ono, nešto što je nespojivo. Da se spojimo i da uradimo neku pesmu koja uopšte... A da, ne, hit sigurno će da bude, nego kao da ne bude to nešto što će da bude očekivano. Nego da nešto, o, eto sad, ono, pričam apstraktno skroz. Ili ima nešto što te nervira na javnoj sceni? Iskreno. Evo sad era je razvoda, sva što se dešava, skandali, da, da. Ludilo. Jel pratiš to? Ma trešina je sve iskreno na medijskoj sceni. Jel misliš da ima, da treba da jedne takve zvijezde iznose u javnost takve stvari? A ne znam, brate, ono, neka borba, brate, unutrašnja koja je ono, kroz neki događaj, znaš, kako ti objasnim, ti sad imaš ovaj odnos sa nekim, lupam, prijateljem, dečkom, znaš, sestrom, i sad, brate, evo se sa sestrom, i sad, brate, deliš neki plac tamo, razumeš? I sad taj plac da ste u normalnom odnosu, da vas zanima taj, šta god, podeli mi odmah. Ali onda, brate, kao milion stvari koje ne možete da rešite jer ne želite zbog ega, zbog gluposti, razumeš? Između sebe, ta situacija novonastala, lupam, ona je sad, brate, kriva za sve, razumeš? I sad ćete vi tu hiljadu stvari jedno drugo i da lupam. Znači, tako je sa svakim, ono, naši ljudi nisu iskreni prema sebi, je tako? I onda kreće celo ludilo, brate. Tako da ljudi bude iskreni prema sebi, nemoj se lažite, brate. E pa, jako je teško biti iskren prema mnogo sebi, ja, a onda kad da. Budeš, bude bolno. Da, mnogo sam sad, ono, možete sečete malo, ne, da? Ne, ali si stvarno lipo rekao. Ali nije, no, brate, baš sam se, ono, brate... E, meni je drago da sam ja tebe ovako lijepo otvorila, nisam se mi ovako nego, lijepo... Kako hoću ti kažem, da, treba biti svoj, ja mislim sve i to je najteže, da. Nemoj da se vrneš, super si ti se ovo lijepo rekao. Neću ništa da sečem, ako te baš zanima. Ništa neću da se... Sjeci! E, dobro ti nama došao, doći ćemo da ti pratimo večeras nastup. Znači, najavljamo, idu nove pjesme, saradnje. Ako, brate, ne bude pun, ono, close up uradite, brate. Znači, nećeš to da radiš. Pa, close up da ne bude izgleda, razumeš se baš da nisam napunio skroz, brate. Hvala ti puno, stvarno sam uživala, želim ti puno sreće na svoju karijere. Tu smo da pratimo, da sarađujemo. Evo je naša prva saradnja, nadam se neće biti poslednja. Evo, proživao se. Na leto ćemo da uradimo nešto gotivno. Važi? Hoćemo. Respekt. Bole tebe, mala, eksplodirat ću. I da se razneseš, ja birat ću te opet.